Zvanično školska godina počela je i u Rumi. Tom prilikom dve osnovne škole, Dušan Jerković i Veljko Dugošević, posetio je predsednik opštine Ruma, Dušan Ljubišić, zamenica pokrajinskog sekretara za obrazovanje Slađana Pursać i načelnik školske uprave Novi Sad, Milan Grujin, i poželjeli im uspešno školovanje. Neki su po prvi put seli u đačku klupu, dok se neki vraćaju već ustaljenim školskim obavezama. Kažu, lepo je prvog dana i očekuju uspešnu školsku godinu. Pa, lepo je vratiti se u školske klupe. Volim školu, volim sve, ali onako malo teško je učiti, ali je lepo sve u školi. Pa, da se družimo i da budemo sretni i da se lepo igramo. Pa dobro je, a ja mislim da ću da naučim neke novije stvari, da naučim još nešto novo da pišem. Puno toga želim da naučim. Ja jako sam srećna što sam došla. Prilikom obilaska dve osnovne rumske škole, načelnik školske uprave Novi Sad, koji pripada i Ruma, uverio se da su svi uslovi ispunjeni za novu školsku godinu. Imamo odličnu saradnju sa opštinom Ruma, ne samo sa opštinom Ruma, nego sa svih 19 lokalnih samouprava na teritoriji naše školske uprave. Škole su uglavnom svugde dobre i svugde su ujednačeno kvaliteta, tako da bitno nam je da deca su krenula u školu i da jednostavno zajedno rastemo, oni i mi kao država i društvo. Cilj je da svi školarci imaju dobre uslove za rad i učenje, stoga je neophodna dobra saradnja između lokalne samouprave i pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, koja će biti nastavljena i u periodu koji sledi. Ono što bi posebno istakla je sledeće, da je u protekle dve godine pokrajinski sekretarijat za obrazovanje propise upravu nacionalne manjine i nacionalne zajednice u opštini Ruma za škole koje se nalaze ovde na ovoj teritoriji uložio preko 45 miliona dinara za opremanje što krovova, nameštaja, elektroinstalacije i naravno u skladu sa potrebama koje su škole iskazale u proteklom periodu. Prvake je pozdravio i predsednik opštine Ruma Dušan Ljubišić i poželeo im puno uspeha u školovanju i uručio prigodne poklone u vidu školskog pribora. Ovo je možda najradosniji deo zadataka koje imam ja kao predsednik opštine, da prvi dan škole dođemo da obiđemo prvake, da vidimo njihovu zbunjenost i praktično iščekivanje šta je ono šta će da se desi. Za njih je sve to naravno novo. Ono što je važno reći jeste da opština Ruma i ove godine, kao i prethodne četiri godine, stala iza škola putem kupovine besplatnih udžbenika, znači za svu decu od prvog do osmog razreda. Opština Ruma, pored darivanja prvaka, za sve osnovce od prvog do osmog razreda obezbedila je i besplatne udžbenike i regresira troškove prevoza. A podsjećamo, već šestu godinu za redom, besplatan i boravak najmlađih u vrtićima.